Dobroveče, dragi gledaoci. Vi pratite specijal emisiju najvećeg talent showa na Balkanu pod nazivom Sa zvezdama do zvezda i još malo više i onda nazad. A mi se nalazimo u studiju jednog od našeg mentora. Njega ne treba posebno predstavljati. On je perjanica rock'n'rolla, on je beskompromisni vokalni solista i on je ljubitelj motora srednje kubikaže. Stevan Dejan. A sada prisustvujemo probi našeg takmičara za naredni krug. Znači, slušaj, pogrešno je, Lutko, potpuno je pogrešno. Moraš da me saslušaš, triola je u pitanju. Ajde sad da čujemo jednom. Jesen u meni! Jesen u meni! Ne, nije dobro. Znači, sve radiš pogrešno. Potpuno pogrešna varijabila. Znači, Lutko, ja tebe spremam za baraž. Moraš potpuno da se daš. Znači, da čujem jednom još jesen u meni. Jesen u meni! Ajde. Jesen u meni! Pogrešna raviola. Znači, skroz si van raviole. Potpuno. Uopšte ne valja ništa. Znači, moraš... Slušaj kako ja to radim. Znači, rock'n'roll. U pitanju je rock'n'roll. Moraš to iz srca da daš. Znači, idemo. Jesen u meni! Ajde, čujem se još jednom. Mogu ja samo da... Ne, raspevaj se još slobodno. Slobodno se raspevaj. Znači, namesti glavu. Kako smo učili nam? Lutko, ja tebe spreman za baraž ovde. Moraš da mu nađeš specifikum. Specifikum, tačno. Bravo. Ajde, namesti glavu. Tako, ramena. Znači, stegni zube, ali otvori grlo. Da jesen izađe. Znači, hoću lišće iz usta da vidim. Daj mi jedno. Znači, ajmo sad. Jesen u meni! Jesen u meni! Evo, viš moje glasne žice. Kako trepere, znači, idemo. Djelem, djelem, ludro, medromera. Daj mi sav djelem, da čujem djelem. Djelem, djelem. Ne, znači, moraš, Lutko, ja tebe za baraž spremam, znači, moram da čujem energiju. Daj mi energiju, daj mi sve iz sebe, pusti sav djelem. Znači, sav djelem ovde, ovde mi daj djelem. Djelem. Djelem! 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 Pun djelema, pun djelema! Djelem, djelem! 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 Ti si konstantno u falšu. Lutko, ne možemo tako u drugi krug. Mora Allegretto. Allegretto, ajmo još jedan. Allegretto! Djelem, sine, djelem, djelem, daj mi djelem, sine! Energija mi treba, znači djelem! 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 Falš. Ajde, diši duboko, udahni duboko, vidiš da te hoću. Ajde sad, ajde, Stevan Dejan te uči, idemo. Ajde sad, gorka kafa bez šećera! Pevaj, Lutko. Gorka kafa bez šećera! Znači, kafa, gorka, šećer. Ajmo sad, ajmo još jedan. Gorka kafa bez šećera! Ti si rođena zvezda. Rođena zvezda, ja to vidim. Ej, bre! Ej! Alo, bre! Ja sam serviser za miksete, ej, ja sam došao da popravim neku opremu ovde, bre, kakav Stevan, kakav Dejan, bre. Lutko, znači idemo u baraž zajedno. Znači idemo u baraž. Terajte se, bre, u kurac i vi, bre, mršću u pičku, mate. Nema on to u sebi, ja sam to odmah video, znači mora rock'n'roll da izbije z njega. Gorka kafa bez šećera! Bravo. Lutko, ja? Lutko, dođi, Lutko. Kaži, da li znaš samo ti samo budi dovoljno daleko?